ti si rekao navijaš za Zvezdu, a? Da. Bravo, kako se zoveš? Žarko Ivanović. Može i za Zvezdu i za Partizan, ko šta voli. Kaži mi, jesi do sad trenirao futbal ili sad si prvi? Da. A? Da. Trenirao sam. Je ti lepo ovde? Da. A vas da dovedeš još svojih drugara da treniraju? Da... Pa ne znam ko. A? Imaš valjda u ulici, u zgradi, gde staneš? Imam, ali oni nisu zainteresovani nisu za futbol. E, kad, bi, kad im budeš ispričao kako je ovde lepo, oduševit će se, jel tako? Da. Jesi počeo da učiš tu, šta si to do sad vespa? Jesi. Ovo mi je treća godina. Odlično, treniraš.